Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Znam da smo svi uvijek u potrazi sa nekim brzim obrocima koji mogu biti ujedno i recimo ručak, kao što je i sa ovim. Ovo je jedna stvarno super ideja da napravite nešto na presaka, za pola sata sve spremno i vrlo zasitno. Kao što ste vidjeli, koristimo 4 male dimljene viršle, možete i neke druge. Stavila sam da se zagreje 2 kašike ulja sa vrlo malo putera na tiganj, a mi ćemo pripremiti i još nešto malo povrća. Ako imate kod kuće jednu manju crvenu papriku, bit će baš super u ovom receptu. Evo, ja ću dodati ovako pola jedne jako velike crvene paprike, pa je možete iseći na dosta sitno. Ova paprika će doprinijeti da jelo bude prilično sočno kao i ukusno, tako da ako imate nešto slično, bilo bi lepo da dodate. Sačekali smo da se zagreje dobro tiganj, pa onda možete vrlo kratko da zapržite sa jedne i sa druge strane viršle i papriku. Ovo ne morate, ali nekako moje mišljenje da je ovaj obrok mnogo ukusniji ako prethodno nekih 2-3 minuta malo zapržite. I ove viršle kao i paprike pustit ćete fine sokove i bit će sve jako fino. A mi ćemo napraviti smesu za našu, pa mogu slobodno da kažem i neko kao pitu iz tiganja, to vi mi pomozite kako bismo nazvali ovaj recept. Dodat ćemo u jednu dublju posudu ukupno 3 cijela jaja. Možete da posolite, zavisi što budete koristili u nastavku, vidjet ćete šta sam ja koristila, pa sam vrlo obazriva sa soli. Dobro izmutite ova 3 cijela jaja, mislim da brže ne može da se spremi ovo jelo. Ja sam baš nekako pre par godina izbjegavala da pripremam jela iz tiganja jer sam se plašila da mi neće uspjeti, međutim u poslednje vreme to toliko mi dobro ide i onda eto baš me raduje da sa vama podijelim i da i vi ukoliko vam nije išlo da prosto naučite i da napravite stvarno jako brzo nešto fino. Unutra ćemo dodati i oko 4 supene kašike jogurta. To će biti sasvim dovoljno. Možete koristiti i grčki jogurt, bilo šta što imate u frižideru, slobodno iskoristite. U krajnjem slučaju, ako nemate jogurt, onda dodajte samo 2 kašike mlijeka, s obzirom da je jogurt ipak malo gušći. Sad ja ovdje imam feta sir koji sam kupila na merenje. Ovdje ima tačno 250 grama i ja ću sve iskoristiti. Ukoliko imate manje, možete onda samo smanjiti količinu jaja. Potrebno je da feta sir ovako usitnite, s obzirom da ja želim da osjetim onako komadiće sira kada se ovo bude sve lijepo zapeklo, onda neću baš previše da sitnim ovaj sir. Isto tako vodila sam računa i sa soli jer sam po sebi sir je dosta slan, tako da nisam žela da preterujem. Vi u svakom slučaju možete sada čisto da isprobate smesu da li vam je dovoljno slana, pa ukoliko nije, onda slobodno dodajte još malo soli. Ja više nisam dodavala, bilo mi je sasvim dosta jer je moj feta sir bio baš izrazito slan i da sam mrvicu više soli dodala, već bi jelo bilo previše slano. Dobro sam izmutila i trudila sam se da ostavim ovako male komadiće sira, kao što kažem, onako da se lijepo zapeče i da ti komadići ostanu, jer baš tako volim. Sada ćemo da na kratko proverimo samo našu papriku i viršle. Dovoljno je da se zapeče lijepo sa jedne i sa druge strane, odnosno da ovako lijepo porumeni. Evo sad ćete vidjeti kad ja to preokrenem, ringlu sam isključila i ostavila tako dok nisam pripremila smesu. Dovoljno dakle da ovako malo viršle porumene, pošto će se svakako peći zajedno sa ovom smesom, ali će biti ovako, pa po mom ukusu malo ukusnije kada ovo uradite prethodno. Dodajte unutra i možete vrlo malo viršli sa paprikama da ostavite sa strane. Za dekoraciju dodala sam unutra ovu smesu i pomiješala. Kao što znate, nisam koristila ulje u ovom receptu jer sada kada dodajem povrće i viršle poprimilo je nešto ulje, tako da mislim da će ovo biti sasvim dosta da ne preterujemo sa uljem.
Zatim ćemo koristiti brašno. Ukoliko imate recimo integralno, možete da koristite pola belo brašno, pola integralno. Ja sam unutra dodala 6 supenih kašika brašna i baš su bile dosta pune supene kašike. Kao što vidite, to je bilo za mene dosta. Vidjet ćete otprilike gustinu smese, ne treba ni preterivati. Možete unutra dodati i vrlo malo praška za pecivo, nešto manje od pola kašikice. Pa sad uzmite i pomešajte ovu smesu zajedno sa brašnom. Smesa bi trebalo da bude baš dosta gusta, čak nešto gušća nego kada pripremate recimo kolač. Eto, otprilike ovako, ja ću sada baš usporiti, odnosno sad idemo u real time kako ja miješam, čisto da vidite gustinu, jer ukoliko imate možda malo manje sira, onda da vidite kako smesa izgleda da biste i vi napravili, odnosno da bi vama ovaj recept uspeo. Zajedno smo izmiješali sve. Ja sam se u međuvremenu setila da nisam dodala suvi začin, pa ćemo to sada uraditi. Dodat ću sasvim malo suvog boseljka i malo bibera. Možete i nešto drugo, origano recimo ili peršun. Ja baš mnogo volim boseljak i često ga koristim u svim jelima, a vi dodajte nešto po vašem ukusu. Još ćemo zajedno izmiješati. Kao što sam vam u samom uvodu rekla, recept je krajnje jednostavan, može ga napraviti bilo ko i neko ko uopšte nikad ništa nije kuvao, recept možemo uspeti. Evo, sada možete vidjeti otprilike gustinu. Ako se budete odlučili za ovaj recept, slobodno, znači ova gustina je po meni, da kažem, idealna. Dodat ću na isti onaj tiganj, nisam ga prala, samo još vrlo malo putera i ulja. Ne morate preterivati, tek toliko da se pokrije dno, pa kad ovako počne lepo da vri ulje, onda možete izliti smesu. Ono što želim da vam kažem što se tiče pečenja, moja ringla ima 5 podeoka, ja svo vrijeme pečem na 4. Dakle, ne baš previše jaka vatra, a ne ni preniska. Ono što je bitno kod ovog recepta jeste da svo vrijeme kada pečete, da pečete poklopljeno. Ja ću ovdje sada lepo da ravnomerno rasporedim da svuda bude jednako. Zašto pečemo poklopljeno? Zato da bi se lepo i sredina ispekla, da ne bi slučajno nešto ostalo živo, već da bi sredina bila sočna, mekana, lepo ispečena, a da bismo imali lepo zaprženo dno onako fino. Ostavila sam malo ovdje, kao što ste vidjeli, ove viršle i paprike, tek toliko da preko pospem i to će biti baš dekorativno, pa možete uraditi ovo i vi. Pokrivamo i pečemo otprilike između 12 i 15 minuta. Vi pratite, mislim da preko 15 minuta je previše i previše će se ispeći, tako da otprilike nakon 12 minuta vi slobodno proverite. Treba da vam se odvajaju stranice od tiganja i kada lepo porumeni, onda možete preokrenuti. Meni je najlakše kada koristim ovako neki veći tanjir koji će da pokrije ovu našu pitu i da samo preokrenem. Kao što vidite, ništa se nije zalepilo i vrlo jednostavno je sve. Namerno nisam sekla video da biste vidjeli da može jednostavno da se preokrene ako se lepo zapeče. Ovaj sloj je lepo rumeneo, dobro ovako stavite da se zapeče sada i druga strana. Peče se još možda nekih 5-6 minuta, odnosno sve zavisi koliko vi želite da bude zapečeno. I evo sada ćemo zajedno preokrenuti, meni je najlakše ovako da postavim samo dasku i da onda izvadimo ovu našu sjajnu pitu. Ukoliko ste ljubitelji ovako nekih jela, mislim da će vam se jako dopasti, jako lepo miriše. Možete koristiti umjesto feta sira slobodno i sitan sir, također će biti ukusno. Šta god da imate kod kuće, slobodno iskoristite. Ispašće jako fino. Ovako u kombinaciji sa viršlama ili sa recimo nekom kobasicom baš može biti jako ukusno i jedan, da kažem, baš zasitan i fini obrok. A mi ćemo sada da isprobamo ovo jedno parče.
Jako je mekano, sočno, tako se lijepo zapeklo i paprika je samo još upotpunila ukus. Nadam se da će vam se dopasti. Vi mi pišite da li ste pripremali nešto slično. Imam jedan sličan recept sa testom, tako da isto je jako ukusan, prosto ne znam koji mi je ukusnije, to vi mi pišite. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.